Zdravo svima, dobrodošli na kanal Banerone. U ovom klipu ćemo da namestimo da tuner ima stereo, pošto nema stereo, znači ne hvata stereo. Ovo su sve ručno izabrane stanice i nigde nema stereo. Čak i frekvencija se malo ne gađa i auto stop ne radi. Znači ovo je čest problem kod ove konkretno AIVE. Za moje strane gledalce iz Južne Amerike i Azije koji su mi učinili restauraciju ovog uređaja najgledanijim klipom, pokazat ću njima, a i vama, kako da rešimo ovaj problem. Evo čemu se radi ovde. Imamo u servisnom uputstvu ova elektronska podešavanja preko ovih trimer potenciometra, trimer kondenzatora i induktora koji mogu da se podešavaju sa ovim feritnim jezgrom. Imamo tu neke test point, test tačke i evo ovde sam već obeležio šta bi nas zanimalo vama. Short wave, brzina tape dekova i tako dalje. Za neke stvari nam treba osciloskop, a mi to nemamo, tako da zaobići ćemo taj osciloskop varijantu, ali sa multimetrom bi mogli već nešto da uradimo. Evo ga ovde, kaže mono, distorzija, podešavanje. Pošto je nama stalno mono, jedino što se tiče mono stereo podešavanja, to je u ovom delu, kao i auto stop detekcija signala kad treba da stane traženje stanice, odnosno da zna da je pronašao stanicu. Bavit ćemo se sa ove dve stavke i kaže ovako: podešavanje, test point 3 i 4, lokacija L741. Metoda podesi FM tuner na 98 MHz i podesi L741, to je onaj induktor podešavajući, tako da voltaža bude između tačke 3 i 4, 0 V plus minus 0,04. Znači mi ćemo morati da pronađemo na ploči gde su te tačke i gde je taj induktor. Ja sam već video, pokazat ću vam. Uglavnom, to je ono što nas trenutno zanima. Ima i ovde na kraju, kaže, preko test pointa za distorziju test point 5 i 6, da ne bude 1-3%. Za to nam već treba neki osciloskop, ali ajde nećemo, ali nije krucijalno, mislim da ga imamo, jer prosto ako nam se pojavi stereo, to je to. Uvek možemo da vratimo kako je bilo, jer taj trimer može se pomeri, naravno obeležit ćemo ili ću da zapamtim gde je bilo, verovatno treba malo samo se čačne, jer prošlo je već koliko godina. Sigurno da se malo poremetilo, neki elektroliti i tako dalje. Kad to budemo uradili, auto stop, znači test point 7, gde je podešavanje SFR 722. Ovo je da ubacimo test signal i da pratimo 16 decibela signal, da može da uhvati, da stane i tako dalje. Mi time nećemo se bavimo, jer nemam neki signal, injektor neki poseban, nego jednostavno ćemo da pomerimo malo u levo i da probamo auto stop da li radi, osetljiv ili nije. Ako nije, na drugu stranu, i kad bude stajao na stereo stanicu ili na jak signal, podesili smo ga. Znači samo nam treba unimer i malo pažnje za to što radimo. Po ovoj šemi servisnog uputstva, gde je tuner FM deo ovamo, to je digitalni naravno čip u pitanju, ali imamo ovde FM IF amplifier. To je znači ovaj tranzistor koji slučajno ako ne radi ili ima neki problem,
mi nećemo moći da uhvatamo stanice. Međutim, on hvata stanice, ali nisu stereo. Tako da verovatno da je ovo ispravno. I ovo ovdje sam obeležio čisto da se zna, možemo provjeriti, ako ne uspe ovo podešavanje, možemo provjeriti ove značajne, da kažemo, elektrolitske kondenzatore za FM tuner. To je recimo ovaj ovdje, uglavnom u napajanju ovih čipova, ako ih nađemo negdje blizu, možda su propali, pošto ima ipak 30 godina, znači mogu da utiču na rad čipa i da možda zato nešto ne radi. Evo, to su, oni su i ovdje, isto sam obeležavao neke. Za sad nam to nije važno, nećemo se opterećujemo, uglavnom piše ovdje C711, 100 mikrofarada, pa onda ovaj C, ne mogu da vidim, 701 i tako dalje, 10 mikrofarada, nisu veliki kapaciteta. Pa sad, eto, ako ono ne uspe, onda ćemo da gađamo kondenzatore, jer verujem da je to problem. Ako opet kažem ono. Mislim, sigurno su oni problem, neki su malo popustili i zato i postoje ova podešavanja da anuliraju to koliko može, ali u nekom trenutku za jedno 20 godina morat ćemo da ih menjamo. Ne mogu da izdrže toliko. Pa to je to, ništa, onda ćemo sad da se bacimo na matičnu ploču. Induktor R741, evo ga ovdje, znači njega ćemo da pomeramo malo. Kao i autostop SFR722, evo ga ovaj beli trimer. I njega ćemo na kraju kad dobijemo stereo, ako uspemo na ovaj način. Test point 3 i 4 su ovdje ispod ovog čipa i ispod ovog induktora, ali ne vidim da je baš obeleženo, vidim neke kratkospojnike. Pogledat ću sa druge strane ploče da vidimo da li ima, ako nema naći ćemo preko šeme veze gdje da uhvatim. Nezgodno će biti pipalice svakako da stavljamo, pa vjerojatno ću da zalevim parče žičice, dve žičice u stvari na te test pointove i onda da merimo napon koji treba da bude 0 V kad budemo podešavali ovaj induktor. Nigde nisam našao obeleženo baš TP, ima par tačaka gdje bi možda ličilo, ali ne piše, tako da ne možemo se igramo sa tim, nego izvučemo ipak ovu šemu i evo ga, to je taj čip. I šta kaže ovdje, TP4 se vezuje za pin 28 i TP3 se vezuje za pin 4. Znači između pina 4 i pina 28 moramo da imamo 0 V plus minus 0,4. Sad ću ja da zalemim žičice, dva komada na pin, evo ga 1, 2, 3, 4 i pin 28, znači 30, 29, 28. Evo ga tu, znači pa ćemo da merimo napon dok pomeramo ovaj induktor i kad nabacimo 0 V probat ćemo da li imamo stereo. Ok, vidjeli ste, znači 1,4 V otprilike sam dobio, bilo je 1,6, 1,7, kako ga vrtim u levu stranu povećava se, u desnu isto se povećava, našao sam neku sredinu, znači nije do tog induktora. Obeležio sam ovdje crnim markerom dva kondenzatora, to je ovaj 797 i ovaj ovdje 796. Da ih provjerimo. Zašto? Zato što su oni, evo ovdje 28 pin 796 3,3 mikrofarada 50 V i pin 4 797 10 mikrofarada 50 V, evo ga ovdje, i oni idu direktno na masu. Znači provjerio sam
dalje šemu veze kako idu, znači idu na masu, a spojeni su sa plusevima za pin 4 i 28. Pa ajde vidjet ćemo da li su oni ispravni ili nisu. 2,2 ohma, 50 volti, D63, dobro ajde, 2,10 ohma, šta kaže? 9,311, ovo je nov. Ajde vidimo drugi. Ovo je od 3,3, 50 volti. U redu je. Sve kondenzatore ove sam proverio, neke sam i zamenio, dva su bila za zamenu, nekih 20-30% razlika u toleranciji, znači nije strašno i nije razlog zašto nemam stereo. Ali, uspeo sam da dobijem 0,88 volti, znači da kažemo duplo manje i dobio sam stereo signal, kao i autostop radi ponovo. Antena mi je loša, nema veze, ali hvata stanice i hvata stereo. Znači, antenica mi je ovo parče, ove bele žice. To ćemo da ignorišemo. Važno mi je da ovo spao napon na 0,88. Ali kako? Gledajući ove šeme ovde, prošao sam i kroz neke provere podešavanja ovde za ove druge bendove. Oni su sve bili u redu, sem ovog jednog za srednje talase. Ali nisam puno to ništa čačkao, to je sve manje više u toleranciji. Ovde treba da obratimo pažnju da postoji, čekaj ja pokažem s nečim. Znači ovde postoji evoga 28 TP4, postoji jedan otpornik koji je 15 kOhm. Paralelno sa ovim pinovima 4 i 28, odnosno test point 3, test point 4, gde bi trebalo bude 0 volti na 98 MHz. Sem toga, ovde imamo i tablicu za ovaj IC. Ovde imamo i tablicu za svaki pin koliko volti treba da bude. Na pinu 4 imam 3,8 volti koliko i piše, sve manje više ove pinove sam proverio i tu su negde vrednosti, ali na pinu 28 i nije 3,7 volti, nego je bilo 2 otprilike, to je onih razlika između 28. i 4. pina od 1,456 volti koliko je bilo. Sad je tu, ovde na pinu 28 negde oko 3 volta, 2,9 čini mi se, i razlika je sada 0,8 kad uhvati stereo signal. Od kad sam dobio stereo radi autostop, to sam rekao, ali šta sam uradio, ovaj otpornik, pošto ne vidim šta bi ovde moglo da bude da pravi razliku u potencijalima, ispratio sam ove signalne linije, evo ga 28 pin, sem što ide na pin 4, ide i ovamo preko otpornika kao signal, to je ovde na dvojku ide konektor za kratke talase i srednje talase i to za ovaj drugi tuner, da kažemo. Kao i ovaj pin 4 ide na pin 9, isto vezuje se i sad nešto od toga ne dozvoljava ovom pinu da bude na 3,78 volti, nego ga opterećuje i padne na 2 volta. Znači, da li je problem neki od ovih tranzistora, nisam siguran, ali sam proverio podešavanje ovog i ovog namotaja, odnosno induktiviteta, i on je u granicama. Ima test point da se proveri tamo za to, raspon napona od do za koju frekvenciju. To su ova podešavanja ovde što sam ga proverio, znači svi su test point 1, test point 1, test point 1 i pomeri se eventualno induktivitet da bi se ispoštovali ovi razlike napona za razne frekvencije. I to je sve bilo u redu, sem ovog gde
Za srednje talase je bilo ovde 7,5 V mi davalo, a ja sam okrenuo induktivitet tako da dobijem ovih 8,5 plus minus 0,05. Znači, ali nije to uticalo na stereo, na dobijanje stereo. Tako da šta sam evo ga konačno uradio, dodao sam još jedan otpornik paralelno sa ovim otpornikom ovde od 15 kOh, evo ga ovde. I sad što sam stavio isto otprilike 15 kOh, znači sad ovde u stvari ima neki otpornik od 7 otprilike kOh, što znači da malo više struje prolazi kroz njega. Samim tim duplo manje mi je napon pao između pina 4 i 28, znači nije na 0 V, ali je na 0,8 i dobio sam stereo i sad sve funkcioniše. Znači, proučim još malo i onda ću da vidimo da li ćemo da ostavimo ovako da zalemim paralelno otpornik i da tražimo i onda da zatvaramo, šta testiramo, ako radi 2, 3, 5 sati, zadovoljan sam, nema šta, to je to. Ali bi ipak pre voleo da znam zašto je to baš tako. Ovo je prepravka u suštini, ako je funkcionalna, super što se meni tiče, ali bi malo dublje da razumem to ako mogu. Evo sad ću ga doteram, znači da bude što bliže nuli, okrećem, sve više ga zavrćem, još, evo ga opet opada, i još opada, i 0,6 stvari, eto, to je najbolje što sam dobio, ali radio se ne čuje, znači jako slabo. Ništa, onda ćemo da stavimo to na tu neku središnju tačku. Evo ga. Znači to je to, stavljam ga tu na središnju zlatnu sredinu. Znači evo ga, stereo je tu. Ne smijem da pojačam zbog ovih prava. A gle sad ovo, znači kad skinem ovaj otpornik, izgubi se stereo. Znači tu je i dalje muzika, ali nema stereo. Ovo je konačno rešenje na kraju, znači imamo stereo, stavio sam otpornik ovde i to sad radi. Hvala što ste gledali, vidimo se drugom prilikom, pozdrav!